I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi moji. Danas igramo GTA 5 i ljudi moji, izašao je novi automobil u GTA 5. Znači, novi automobil, to jest izašli su dva nova automobila. Danas ćemo, ljudi, da nabuđimo jedan automobil, ali u sljedećem videu ćemo nabuđimo i taj drugi automobil. Tako da idemo, ljudi moji, odmah u gameplay. Ok, evo nas, ljudi, u GTA i sada ćemo odmah, ljudi moji, ići na internet i idemo... ovdje, da. E sad, da li u Legendary Motorsport ili negdje drugdje, sad ćemo da vidimo. Evo ga, ljudi moj. What the fuck, ovo BMW jebote. It's what the fuck, man. BMW. Kako se zove? Cypher je BMW liga. Ok, ništa, kupujemo ga. 1.550.000. A ovo trade nikad nisam razumeo što košta 1.162.000. Šta, kupiš ovaj auto za 1.550.000, ako hoćeš da kupiš neki drugi, onda ga traduješ, daješ ovaj auto i još, ne znam, ne kampiram. Ok, nema veze. Znači, 1.550.000, bam, i stavljamo ga, je li ovdje beš? Ja mislim da jeste, dobro. Ok, kupljenje, ljudi moji, auto, e sada čekamo normalno da nam stigne taj auto, ali pre nego što nam stigne, ajmo da vidimo da li je izašao još neki. E sad, da li je ovaj, ne, ovaj smo nabuđili u prošlom klipu, to jest u prošlom GTA 5 klipu. E sada, možda je izašao slučajno u ovde? Nije, ili jeste? Karin Sultan. What the fuck, ovaj nije bio, ljudi. Ovaj nije bio, morate mi pišiti dole u komentarima, Karin Sultan. It's what the fuck, man. Je li on bio, ljudi, smo mi budžili ovaj auto? Obavezno mi pišiti dole u komentarima, ja se ne sjećam iskreno. Ok, ove znam da jesam budžija, mislim. Da, ovo je Dominator onaj. Ok, njega jesmo, ali za ovaj nisam siguran. Ok, to je to. Nice, znači, to je to. Ovaj jesmo, ovaj jesmo. Znači, BMW, ljudi moji, izašao. Evo ga Lesteru, beži Lesteru, bre. Beži kući Lesteru. Ha, nice man. Ok, ništa, ajmo da uzmemo ovaj auto, ljudi, i ovaj auto da stavimo normalno u autoshop, pošto nam ovaj auto sad neće trebati, jer ćemo ići sada da nabuđimo ovaj drugi auto. What the fuck, što ovako zabacuje? Normalno da zabacuje kad je kiša. Ne za men, brate. Very nice. To je to. Ajmo. To je to. Ok, ništa, ljudi, čekamo sada da nam auto samo stigne, jer smo ga... kupili, ljudi, kupili smo novi auto. Ja ne znam gdje ću više automobile da stavljam. Ono, it's what the fuck, man. Dokle će oni da izbacuju nove automobile, ljudi? Šta vi mislite? Dokaj će oni da izbacuju ove nove automobile? Pa ja mislim oni da moraju još nešto da naprave, brate, da bi mogli svi automobili da stanu u ovim garažama. Jer bukvalno ne znaš gdje više stavljaš ove automobile. Ne, ja ne znam, jel neko, ljudi, od vas brojao koliko je automobila izašlo u GTA? To jest koliko automobila uopšte postoji u GTA 5 da se kupe? Jel neko zna taj broj? Ja stvarno nemam pojma. Ali iskreno nemam pojma, brate. Evo notifications! To je to, ne na internet. What the fuck, man? Ništa, idemo, znači, kontrakt i zovemo normalno naš mehanik. Što da ne, što da ne. Ništa, zovemo njih i naručujemo normalno naš auto. Pa, i evo ga, to je to. Ništa, čekamo, ljudi, da nam stigne novi auto, to jest BMW, brate. Ono mi liči na BMW, ako grešim ispravite me. Sad, koji BMW je u pitanju, nemam pojma, brate. Ali meni deluje na ono da je BMW, brate. Evo ga, stigo je. It's very nice. Kako je dobar, brate mili. Brate, pre njina BMW, brate, ne. Ovo nisam pogrešio, sigurno. Ovo je pre njina BMW-a, brate. It's what the fuck, man. Yeah, yeah, yeah. 100%, znači, mogu da se kladim, brate, da je ovo pre njina BMW-a. Brate, gledajte ovo, po farovima ljudi prepoznaju da je ovo BMW. Sad ne prepoznajem, pošto sam ga slupo. Ha, nice. Baš me zanima šta ima ovaj da se buđi, brate. Baš me ono jako interesuje. Ok, ulazimo unutra i idemo, ljudi moji, da... ga nabuđimo. GG. Aha, nemoj da izlaziš iz auta, bre, prijatelju. Uđi u auto, bre. Okej, idemo, bam. To je to. GG. Ajmo da ga nabuđimo. Ajmo da vidimo kako će izgledati, brate. Okej, armor. Idemo, 100%. Kočnice, race, klasika, bumperi. Okej, ajmo da imamo bumpere. Opa, opa. Okej. Okej. Ja ću ove da mu stavim. Ove su mi skroz okej. Da, definitivno. Ok, pozadi.
Ove, to je to. GG, a, šta je ovo? O! Ovo ćemo stavimo. Nice, man! Okej, okej. Da li ima tu ili... Ovako, ovako. Nice, man! To je to. Onda engine, idemo stavljamo ovo. What the fuck, brat? To ćemo mu stavimo. Okej, okay, level 4, normalno. Šta ste mi mislili, brat? What the fuck, man? I stavit ćemo mu ovo. To je to. Auspuh. Okej, okay, da imamo kakav je auspuh. Dobro, auspusi. What the fuck, brat? Brat, sam da pričam, ljudi. Sorry, you. Titanium, ajde ćemo stavimo. GG, grill. Okej, okay, i jo. What the fuck? Brate, mili, da li ovo da stavim ili ovo? Ovo, definitivno, brate. Gledajte kako izgleda, brate! Ovo je nevjerovatno koliko je dobro. E sad, koju boju ovdje da mu stavimo, pošto ne znamo... Neo, kao light. Ajde će da vidimo to kako se izgleda. Okej. Okay. Ništa, ovo ćemo stavimo ovako, kao gold, razumete, kao nešto. Okej, okay, ajmo da vidimo hauba. Daj mi nešto dobro. Neću da mu se to vidi. Okej, okay. Da li da mu stavimo ovo? Ili možda čak ovo. Ovo. Da, ovo ćemo stavimo. Nice. Sirena ništa. Unutra. Neki, evo ovaj volan. Nice. Unutra ćemo stavimo karbon ovo. It's very nice. Nećemo stavljamo ovo. Ok, doors. Ajde stavimo ovako. Okej, okay. Ovo, neću ni to da mu stavljam, sedišta, ajde će stavimo ova, okej, okay. Dobro, ajde stavimo ovako, to je to, light, ne znam koju ćemo još boju, ali stavit ćemo mu prvo ovako da svetli, pa ćemo da vidimo koju ćemo boju, okej, okay. What the fuck, brate, gledaj ovo. E sad, free je ovo. E sad, da li mogu ja to da menjam boju, to ćemo da vidimo još. Ne, o karbon ćemo stavimo ovo. Ovo ćemo da stavimo ovako. E sad, primer, mat. Brate, mili. Gledajte ovo. What the fuck. Tako, e sad, da li može ova druga boja da se menja? A, ne može. Ne može. Onda neću ovo da mu stavljam. Ne, neću onda to da mu stavljam. Ovo ćemo da mu skinemo. Okej. Okay. Gle ovo, brate. Ovo nije loše ovako, brate. Da jebote. Ma neće kamera da mi se okrene. Okej, okay, ajmo roof. Okej. Okay. Aj, neka bude to od karbona. Ovo ćemo stavimo ovako. Nice! Okej. Okay. I ovo ćemo stavimo od karbona. Nice, man! Spoileri. Ajmo da vidimo spoilere. Ne, stavit ćemo mu ovaj spoiler. To je to. Nice. Okej. Okay. I ovo ovako. Brate, mili! Ovako. Ovako. Turbo obavezno. Da mu stavimo i to od karbona. I vidite ovo ovdje, ljudi. Da. Sad ne znam da li da stavim to od karbona ili ovako. Aj, to ću stavimo od karbona. Okej, okay, gume. Aj, sad ćemo mu ove. Okej, okay, color. Black. To je to. I nećemo da stavimo za drift. Evo ću stavimo oko crveno. To je to. Smoke. Isto crveno. Nice. Vino zatamnimo do kraja. Ajoj, brate. Sad idemo ovo što smo rekli. U crveno. To je to. Okej, i ovo stavljamo crveno. Brate.
To je to, ljudi. Na buđenje. Ljudi moji. Gledajte kako izgleda. Gledajte vi ovu lepotu, molim vas. Gledajte kako dobro izgleda. Izlazimo, idemo, ljudi, da ga testiramo, da vidimo kako ide. Kako ide. It's a what the fuck, man. Okej, okay, izlazi, bre, skroz. Beži, bre. Ijo. Ajoj, gledajte ovo, gledajte kako palim svetla. Ajoj, šteta, ljudi, što nije mrak. Brate, bembara lagana, brate. To je to. Ajoj, kako je dobro. Kako je dobro. Ja nemam reći. Ljudi moji, ladno bembara. Ha! It's very nice, ljudi. It's very nice, gledaj ovo. Ma da. Jebote, gledaj svetla kako su dobro odrađena. It's very nice. Zamislite, ljudi, da GTA 5 stvarno ima dozvolu, brate, da ubacuje prave automobile, brate. Aj, jaoj, kako bi tek onda GTA izgledao, eh. I jujuju. It's very nice. Mnogo mi se sviđa, brate. Baš sam ono nekako oduševljen sam. Iskreno. Čekaj, ja moram da mu palim svetlo, brate. To. It's very nice. Eeej, gdje ćeš, bre? Je pošao ovaj bil me zevote, ono. It's what the fuck, man. Jo, čekaj, moram negdje u mraku da stane. Neeeeee! Dobre. Nisam usjebao farove. Čekaj, moram negdje u mrak da stanem, brat. E, mogu ovdje da ga testim. Imamo svetlo. Brate, mili. Gledaj kako se lepo vidi. Nemam reći. Stvarno, ljudi moji, nemam reći. Prelep automobil. Prelep. Dobro ide, brate, iskreno. Baš dobro ide. Ne, ja ću sad samo ovaj auto da koristim, brate, definitivno. Definitivno ću, ljudi, ovaj automobil da koristim. Ništa, idemo sad da stavimo, ljudi moji, ovaj auto u garažu. E sad, ne znam koji je ovo BMW, brate. Verovato većina vas zna, brate. Mislim, ja se toliko iskreno i ne razumem tačno u model, razumete, ono. Za marku i to sve, ali ne razumem se baš ono u model automobila, brate. Verovato neko od vas zna, tako da možete da mi napišete dole u komentaru. Ali, brate, kako prelepo izgleda. Gledajte ovo. Ajo. Ja ne mogu da verujem, brate. Ja prosto ne mogu da verujem. Ne, kako dobro. Nice, gledaj kakve automobile ovdje imam. Ha! It's very nice. Došla je i na red i bembara da bude u ovoj garaži. Ništa, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, ćao!